Nije ja Andija samo... u pitanju, nije tvoj. Ja bih samo dodala da bi ti malo pojasnila, pošto sam ja upućena, a ti nisi, pošto sam ja ovde, a ti tu, na fotografiji koja je objavljena i mi ne bismo spekulisali bez ikakvog povoda, sigurno, biti bilo koji drugi medij. On... Nisam te čula, izvini. Uđete njemu, evo njega jednoga. Tako. Šta si rekla? Nisam iskreno, nisam pogođena oko ove stvari. Ne, nisam mislila da je to nastao u komentaru. Nemam sve ništa, nisam. Jako ih je pogodila ova vest. Molim vas, razumite ih. Da, možete završim svoju rečenicu. Ono zbog čega se cijela priča i povela jeste to što je devojka na pomenutoj fotografiji oskudno obučena, mogu reći, u donjem vešu. Pa da. Da postoji ta slika, mogu ja to da vidim. Kako izgleda? Žao mi je što sad u ovom trenutku mi to nije otvoreno i ne mogu da ti pokažem. Ako bude uskoro prilike, pokazat ću. Jel dobra riba? Ti si videla to? Ja mislim da trenutno nismo u situaciji da ćaskamo, a ovo već prerasta u ćaskanje, pa zadržimo notu ozbiljnosti. Evo, odgovorit ću ti, pa ne, stvarno ovo ne bi da sudim ništa napred, kao što je izašla slika mene i njega, mislim ono što sam ja stavila sliku, novinari su preneli ovde kao da sam ja sa flašom pića, to je tako preneseno ovde, dok ne vidim ništa ne verujem, a u ostalom, stvarno, ne bi dalje polemisala to, ako je tako, tako je, ali zaista to neće ništa promeniti i dok ja ne dobijem odgovor od njega lično, ja neću verovati u to, tako da ja dobro znam kako funkcionišu neke stvari, tako da dok ne dobijem lično od njega odgovor, neću verovati, ako dobijem od njega, to je to, šta radi. I to je naravno tvoj izbor, ali evo sigurno sam da kolege imaju još neko pitanje na ovu temu, pa ću dati njima reč. Izvolite. Ili nešto vezi sa vašim odnosom Andreje i Kije? Da, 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 upravo tako. Dobroveče svim zadrugarima još jednom, dobroveče Kristina. Hvala na čestitkama i mi naravno svim zadrugarima, pa i tebi želimo sve najlepše u ovoj novoj 2018. godini. Moje pitanje glasi, kako je moguće da ne znaš adresu čoveka koji je prema tvojim tvrdnjama tebi ulepšao, promenio život iz koje meni u svakom smislu. Kako je moguće da ne znaš gde taj čovjek živi? Bore ne zna svoju adresu, a ja inače Slobodanov broj 3 godine nisam mogla da zapamtim. Tek sam posle... Sad ga znam. 3 godine nisam mogla da zapamtim, a živjeli smo zajedno, tako da to nema nikakve veze. A u ostalom bila sam u kući, znam gde se nalazi, kako izgleda unutra, tako da to nije uopšte problem. Znam kuda se ide i kako da stignem do kuće, samo ne znam broj i ne znam ulicu. A u osnovu to je u Budvi, tako da nemojte mi zameriti. Ali kažem, stvarno nisam znala, slobodno zna da nisam znala njegov broj na pamet prve, ajde kažem, 2,5-3 godine. Tek sam poslednje 2 godine naučila. Tvoja i Andrijina veza lažna, da zapravo vi niste u emotivnoj vezi istinskoj, nego da je to neki tvoj plan da možda napraviš plovbu ljubomornim ili da i ti uđeš u realiti kao žena koja je već pronašla svoju sreću, a ne kao, eto, ostavljena žena. Da li smatraš da je ovo nekako dodatno podgrijalo sve te priče? Pa, ja sam rekla da nas dvoje znamo šta imamo. A u ostalom, ja sam baš komentarisala sa Anom o tome, zato što mi smatram da bi on, smatram da njega pravite paćenikom nekim koji će da pristane na tako nešto, eto. Tako gledam to, naravno da nismo fake, možda više eto nismo ni zajedno, ne znam, ali smatram da samo pravite njega paćenikom nekim koji će da pristane na tako nešto. Ja ne bi nikad to radila, ajde da razumemo da sam htela da napijem ljubav, da bi on to... uradio. Pogotovo ne on, kao on. On sigurno nije u tom fazonu i on može da i plavuše u krevetu, kako god. Tako da ta priča ne pije vodu. U redu, pošaljem novogodišnju želju i pokazat ćemo ti fotografiju Andrije i te plavuše u krevetu. Sad ćeš imati priliku da vidiš, on je njeno lice prekrio onim nalepnicama i stikerima na Instastoriju, a koliko ja mogu da primetim, ta devojka je golišava ili potpuno naga.
to nismo uspeli da vidimo zato što je on zato što je uspeo da prikrije sve te stvari. Evo sad će ovaj kamera zoomirati. Ugasit ću se to da. Oživi. Mislim da ne znam sam dobro sličan. Evo ja ću da zoomiram, evo ovako. Samo sekund, pošto poruče da stižu neke, samo da prođu. Evo ovako. Pa da, znači, sve se vidi ruka. Evo, samo moment, samo sekund. Poruke neke stižu koleginici, pa zbog toga. Ej, tako. Skrolaj, duša. Evo ovako, znači tu je noga. Evo i zastavljaju one gore. Evo ga rame i kosa. Ima i daljinski poruk. Ali nema garderobe, dušice. A šta će garderoba? Pa pazi, znaš šta, s obzirom da je on objavio više puta sliku sa mnom, koja je bila kad smo bili onda letos, tako da on jako često objavljuje stare slike, tako da nije isključeno da je to ležao na plaži, jer pored njega neko ukupaćen, tako da eto. Ja ću da budem, znam, ja ću da budem žena koja želi da oprate sve. Na plažu. Daljinski stoji pored, pa dobro, ima je to. Može i na plaži. Ne, stvarno, neću ništa, stvarno neću da se pecam na neke, neću da se pecam na ništa dok neću ništa lično od njega, baš lično od njega. Tako da, eto, mogu ljudi da mi organizuju ovde poziv ponovo, platit ću ga ponovo, da čujem tu lično njega, tako da neću stvarno se pecam na to. Evo, samo, ja se izvinjam, pošto nije videlo dobro, evo, ako može kamera, da zoomira još jednom. Ali stvarno Samo da vidite, prosto da nije plaža. Pošto ste nas bunili. Evo ovako. Dobro, ovo je gospodin Andrija. Evo ga. Daljinski. Aha, daljinski. I vidi se komad plavog kreveta. Pa dobro, nema veze. Sve jedno dok ne čujem ništa lično od njega, ja neću dobro. Ako se ovakve plaže postale Crne Gore, ja sam menjao u junu. Lako, meni krevet, da. Znači, nemoj. Šalite, naravno, Leo, možda prokomentarišite, da, ja sam vam našao. Evo, Kristina, opet se vraćamo na onu temu, pošto si prilikom odgovaranja meni na moje postavljeno pitanje rekla da on tako često ima običaj, Andrija, da često ima običaj da kači stare fotografije, pa da je i letos objavljivao neke fotografije na koje ste ti i on zajedno. Pošto ste u to vreme ti i Slobodan bili zajedno, da li je Sloba znao za to? I da li si ti znala šta Andrija u to vreme objavljuje? Pa te vaše neke foto uspomene? Ne, ja sam rekla da je on sada objavio tu staru našu fotografiju, da je sad. A te fotografije su nastala kada? Pa onda kad smo, to je ona jedna jedina fotografija koju ja imam inače na profilu, imala sam na profilu pošto mi je hakovan taj stari. Tako da to je ta jedna jedina slika koju je on objavio ponovo kada, sad, jesenas, kad smo počeli ponovo zajedno. Tako da zbog toga govorim, a stvarno neće se pecati na te gluposti. I da jeste i da nije, on može to lično mi kaže, nije mi problem da sačekam ni koliko, 5 meseci ako ostanem do kraja, nije mi problem da sačekam, to neće ništa promeniti ono kako se ja osjećam, niti šta ja mislim dok ne čujem lično njega, ako je to zaista tako, to je to. Ja znam, mislim, ajde, pokušat ću da opravdam ponovo, ja znam vrlo dobro njega i znam da je on jedan ludak, tako reći, tako da nije isključio da to je namerno tako stavio. Ali čuli smo se sad skoro, tako da, neću da verujem dok ne vidim. Dobro, malo je čudno. Da, ne bi, znam da ne bi to radio javno. Jedino ko, nemam pojma, ali stvarno neću se pecam s vama. Starih trenutaka, baš u trenutku kada je sa tobom u vezi, kada si ti u najgledanijem realitiju na Balkanu, ali dobro, to je Andrija, ako mi je tako kažeš. Ne, to je Andrija, da. Ne, mi nemamo takve slike pa zbog toga možda, otkud znam. Ne, stvarno neću da ulazim sad u polemiku. Pa se prisjeti u bivše devojke. Okej. Evo, koleginom svima da ti zoveš. Samo imam jedno pitanje, kad je to počelo da se piše? Mislim o tome, kad je to on objavio, to me zanima. Kristina, mi ovde postavljamo večeras pitanja, tako da mislim da ti je jasno. Zato što znam, zato što je on meni rekao jednu rečenicu i prekinuti poziv, tako da zbog toga pitam. Večeras, kao i svaki put kada se družimo sa vama, mi postavljamo pitanja.
i mi slušamo vaše odgovore i tako će biti i večeras. Nije ovo promenilo moje mišljenje, tako da se ne brinu uopšte. Dok ne čem lično njega, ja ostajem pri svom. Hvala, Kristina.